Ćao svima, danas ćemo da pričamo o opremi sa kojom treba početi. Kao što rekli u onom klipu, ono kakva je oprema potrebna za uspeh, znači naravno, vi morate počnete sa onim što imate trenutno. Dakle, ako imate neki najobičniji fotoaparat, izađite, slikajte, vežbajte, zato što ne postaje se dobar fotograf sa opremom, nego vi sami morate da postanete dobar fotograf. Ali, što se tiče opreme, naravno, svi kad tad želimo pređemo na neki sistem koji može da menja objektive, kao što je DSLR. Šta to tačno znači i sve, to ćemo da pričamo u sljedećem klipu. Ali, dakle, šta je uopšte ovo? Dakle, jednostavno, vi kada kupujete fotoaparat, mnogo ljudi misli da, jeli, ovo je fotoaparat i vi kupite taj fotoaparat kao bilo koji drugi, samo što je razlika s ovim što ćete odmah postanete profesionalni fotograf. Međutim, to razmišljanje je jako pogrešno. Zašto? Kao prvo, vi zapravo kupujete ovaj deo. Znači, vi zapravo kupujete ovo. I, da li postajete profesionalni fotograf sa ovim? Naravno da ne. Možete vi da imate najbolju opremu na svetu, ako vi niste dobar fotograf, to vam ništa ne vredi. Dakle, šta je ovo? Jednostavno, eto, kao što vidite, može da menja objektive. A zašto je to dobro? To ćemo, naravno, u nekom od sljedećih klipova. Čak se malo vratimo. Naravno. E sad, šta ja konkretno preporučujem da kupite? Morate da kupite, recimo, preporučujem ili Canon ili Nikon. Uglavnom ne volim ono da se držim nekih brendova, ali ti brendovi su najbolji zato što su najpopularniji. Šta vam to znači? Da ćete najlakše za njega naći, ne znam, bateriju, dodatni deo itd. itd. Recimo, ako uzmete Sony, Sony je dobar, znači oni imaju zaista odlične DSLR-ove, ali jednostavno nemate takvu podršku po internetu, teže ćete naći bateriju, na primjer. I zbog toga mislim da je bolje da se držite Canona i Nikona. E sad, šta uzeti konkretno? Pošto sam ja u Canonovom svetu, ja ću se držim Canona, a vi ako vas baš zanima Canon, samo gledajte ono, tu razliku u cijeni. E sad, konkretno, ako želite da počnete, ono samo fotografija, ništa vas više ne zanima, uzmite Canon 1100D. Taj fotoaparat je odličan za početak, zato što jednostavno ima sve što vam treba. Znači, ono, totalna kontrola nad slikom, znači vi možete kontrolisati blendu, brzinu zatvarača itd. Tako da, jeli, imate ono sve to što vam je potrebno da biste postali profesionalni fotograf, a cena je dosta pristupačna. Naravno, pristupačna za DSLR, nije jeftino. Takođe, koji objektiv? To ćemo da pričamo malo opširnije u nekom od sljedećih klipova, ali za početak uzmite, dakle, ovaj što možete kupiti uz njega, to jest kit objektiv 18-55 mm, zato što ćete ga dobijete jako jeftino, a ono možete da se trenirate dobro. Znači, bukvalno vam mislim da je za ovaj objektiv razlika bila samo nekih 50 evra u ceni, što je za objektiv ništa. Znači, verujte mi, ništa. Tako da, uzmite ovako jedan primjerak. E sad, ako želite da se bavite i snimanjem klipova, onda najmanje što vam treba je ovo, to jest 600D. Ili možete i 550D, ali njemu je problem što nema ovo. A ovo je za snimanje jako potrebno, osim ako ne planirate koristiti eksterni monitor, za koji, verujte mi, retko ko ima para. Tako da, mislim da vam je ovo bolji izbor ako želite da se bavite i snimanjem klipova. Takođe, bolji je malo i za fotografiju, ali je zato i skuplji. Tako da, ovo vam preporučujem onako kao all-rounder, što bi rekli Englezi. E sad, kupili ste vaš prvi DSLR aparat, nebitno koji, i mislite to je kraj. Međutim, to je samo početak. Verujte mi, vi kada kupite telo i objektiv ovako, vi ste na samom početku. To je kao da počinjete život i kupili ste prazan stan, ali bukvalno. Tako da, šta vam još treba od opreme? Treba vam kao prvo jedan tripod. Možete i monopod, ali ipak vam je tripod praktičniji, zato što on stoji sam po sebi i možete ga koristiti i za, ne znam, noćno slikanje, i za snimanje, i za tako dalje, dok je monopod ipak mnogo manje praktičan, ali se zato lakše nosi.
Onda šta vam dalje treba? Treba vam blic, treba vam dodatna baterija, treba vam, znači, niste ni svesni koliko tu para treba. Ovo je jako skup sport. I kada kupite ovako nešto, to je sam početak. Takođe, ako mislite samo da kupite ovako, znači ovo telo i neki kit objektiv i ništa više ne želite da kupujete, to vam je dosta, verujte mi, onda nemojte uopšte s vrhu da kupujete DSLR. Zašto? Zato što on je stvoren za to da vi možete budete kreativni, da dodajete stvari na njega, da menjate drugi objektiv i tako dalje. Zbog toga vam se ne isplati da uzmete samo ovako i tu da stanete. To je velika greška. Znači, ako vam treba samo to tako obično da slikate nešto, kupite oni neki malo profesionalniji, to jest malo bolji point and shoot. Znači, konkretno, ne mogu sad se setim, ali znači Canon ima mnogo dobre, kako ćete prepoznate te malo bolje, da ima ovaj mode dial. Znači, ovo. A šta to znači? Da možete prebaciti na manualnu kontrolu, da možete da kontrolišete totalno sliku. E, znači, tako da uzmite to ako vam je to u planu. Znači, nikako nemojte uzimati ovaj, ovakav sistem za slikanje, ono, porodičnih fotografija i, ne znam, letovanje i tako dalje. Ubijate svrhu jednostavno. E, dobro. E sad, pošto smo videli šta treba uzeti, od sljedećeg klipa ćemo da krenemo, znači prvo šta uopšte znači DSLR, onda ćemo krenemo na malo ozbiljnije stvari, šta je blenda, kako ono utiče na sliku, šta je ovo, šta je ono, šta predstavljaju brojke kod objektiva i tako dalje. Znači, imaćemo mi dosta da pričamo u ovim klipovima. I to je to!